a u Novi Pazar polovinom leta stižu filmske kamere. U ovom gradu biće snimljene scene i epizode aktuelne serije Kamiondžije koja beleži veliku gledanost. Ekipa serije tim povodom boravila je u Novom Pazaru, gde će, kako se je planirano, već u julu biti snimljene prve scene i nove avanture šoferskog dvojca Baje i Žiće, čije likove tumače Nenad Jezdić i Tihomir Stanić. Sa ekipom Kamiondžija razgovarala je naša Senada Kalić. Kompletan razgovor emitovat ćemo sutra u emisiji Život grada. Ja sam Živora Grujić, dolazim sa Uba, bibliotekar sam po zanimanju, pišem pesme, mislim, književnik sam, imam petoro dece, ženu i... Oj, Božićo! Žićo, Žićo! Nove Kamiondžije u januaru su stigle na male ekrane. Priča o običnim ljudima koji pokušavaju da savladaju nedaće i izbore se za svoje parče sreće emituje se vikendom na prvom programu RTS-a. Glumac Tihomir Stanić-Tika, koji u seriji tumači lik Žuće, u izjavi za radioteleviziju Novi Pazar kazao je da ideja o snimanju nekoliko epizoda u Novom Pazaru postoji već duže vreme. U ovom gradu su, kako bi osmislili scene, pronašli lokacije i razvili priču. Ono što je... mene uverilo da smo na pravom putu i to što na ulici su ljudi odmah prilazili i hteli da se slikaju sa mnom kao sa jednim od likova iz te serije, znači Nenad Jezdić i ja smo glavni junaci serije, i što vidim da je to gledana serija ovde, da ljudi reaguju sa radošću. I u razgovorima, kad smo rekli da postoji ta mogućnost koju ćemo sigurno i realizovati, to je najverovatnije, jer ko zna šta nosi dan, šta nosi noć, ali znači imamo nameru da ovde snimamo, videli smo odmah da smo dobrodošli. Ja znam da je Novi Pazar sredina koja može uvek da se podiči, to je već poslovična dobrodošlica, dolazio sam ja ovde i ranije raznim povodima, i ta poslovična dobrodošlica i srdačnost je nešto što u našem ovom slučaju tog dolaska ekipe Kamiondžija ovde je još nekako izraženije bilo, i lepo je kad čovjek vidi da je krenuo pravim putem i kad odmah na prvom koraku dobije potvrdu za to. Stanić je sa nama podelio i utiske o Novopazarskom kulturnom centru. Društvo koje ulaže u kulturu ima perspektivu, poručio je on. Koji moram da pohvalim, jer je zaista impresivna ova zgrada, i ja se uvek radujem kad vidim da se u kulturu ulaže više nego obično, jer ima neka priča kod Šekspira još u Hamletu, kad kažu stigli su glumci sire, Polonije kaže postupite prema njima po zaslugama, Hamlet kaže nemojte po zaslugama, ako je po zaslugama sve ih treba išibati, postupite bolje nego što zaslužuju. Tamo u sredinama u kojoj se prema glumcima, prema umetnicima, prema kulturnim radnicima tako postupa bolje nego što zaslužuju, te sredine imaju perspektivu, to je sigurno, i to će im se sigurno vratiti. I to što je ovde toliko uloženo u ovaj centar za kulturu je nešto što mene kao čovjeka izuzetno raduje. Dramski pisac i scenarista Vladimir Đurđević ističe da će njegovo upoznavanje sa mentalitetom i specifičnostima ovog kraja i Novopazaraca rezultirati autentičnim scenama. Materijala, tvrdi, ima na pretek. Mogu da kažem da će mi biti zadovoljstvo da naše glavne junake Žiću i Baju na par epizoda dovedemo u Novi Pazar. I evo, malo pre u razgovoru sa rediteljem, koji već malo i obišao neke lokacije, i koji će mi malo i sugerisati šta ćemo od lokacije da raspisujemo. Naravno, nećemo moći da raspišemo sve što Novi Pazar ima da ponudi, što je lepo da se ovde vidi. Mislim, nažalost, možda ćemo jednog dana raditi celu sezonu koja će biti u Novom Pazaru, pa je to onda već druga priča. Ali ono što već imamo neki interni dogovor da... taj susret naših glavnih junaka sa ovim ljudima bude glavna stvar. Jer mislim da su, povrh svega, ljudi najveća vrednost ovog grada.
Dosadašnja radnja serije smeštana je u Ubu i njegovoj okolini. Namera je da se predstave i ostali delovi zemlje, objašnjava reditelj Filip Čolović. Izbor je pao na Novi Pazar i mi smo sada tu da eto vidimo kako bi mogli to sve da uvežemo u našu priču, šta bi mogli da prikažemo i od grada. Naravno, to nama sve ovako dramatički mora da se uklopi u dešavanja oko Baje i Žiće, oko njihovog života, ali mislim da to neće biti teško s obzirom da eto Novi Pazar nudi zaista mnogo i što se tiče nekih kulturnih objekata koje valja videti, što se tiče života i nekog, ja mislim da je to ljudi prevashodno, znate, to se oseti i mislim da su ljudi u stvari to najveće bogatstvo ovog kraja. I upravo će se ljudi iz Novog Pazara, pored šoferskog dvojica Baje i Žiće, te ostalih aktera naći u epizodama koje će u ovom gradu biti snimljene tokom predstojećeg leta. Prva klapa trebala bi da padne već u julu. Za Dnevnik, Senada Karić.